Čau, ja som Marta. A ja som Teodora. Gledajte náš super nový klip sa super pikníkom u našej peči. Šam se, ovo je pikniku, kome ćemo pričati. Šta trebamo nositi u prirodni gardinom, a šta ne. I šta trebamo sve nositi na sebi. Počet ćemo ovako. Ja ću njome iz ove kao jedan kratak ispit, samo što nije ispit i ne delimo ocene kao profesori. Nego samo je pitam šta ona misli da li trebamo da ponosimo. Ja postavim pitanje da li trebamo, na primjer, da nosimo to li ili to. Ona će dogovoriti da ili ne. Ili i zašto. Dodor, zašto trebamo da nosimo šta po prirodi? Da bi se odbranili, na primjer, da bi se odbranili ako nas napadne medved. Jesi ti normalna? Medved ili neka druga životinja. Ili zmija možda. Zmija. Da, ona ne pozna prirodu uopšte. Ili da, na primjer, ako idemo šumom i ovako mlataramo štapom. Da, bi ili čistili put. I travom i nosimo ako idemo u šumicu neku. Kompas. Moramo kompas poneti. A prvo da ti postavim pitanje. Marta, iako idete u šumicu. Šta, Teodora, šta treba da se nosi u šumi? U šumi treba da se nosi štap. Kompas. Kompas. Dvogled. Gumene čizme. Gumene čizme. Marame da se vežu oko ruke. Marame. Da se vežu oko ruke. Oko lakta. A zašto to? Ja, znate zašto? Marta, kažem. Marta, ja znam sve, a ti ne... Ne samo ti. E ovako, to se nosi, na primjer, redava zmija za ruku i to će brzo da se proširi. Ali džentalno ujede i ti jako stegneš to s maramicom i zavežeš i onda krv prestaje da ti teče i otrov prestaje da ti teče. To smo učili u školu skoro. E sad, onda ti to stegneš i začeo se odeš kod lekara, primiš vakcinu i vratiš. I nekciju što već primaš i vratiš. E sad, Teodora, nastavi. Šta je? Dvogled. Da li trebamo dvogled da nosimo? Da. Vodu? Da. Da li papire, uvijemo sendvič u aluminijumsku foliju, da li to trebamo da bacimo u prirodu ili trebamo da vratimo kući sa sobom? Da vratimo kući sa sobom. To je bilo pitanje za Teodoru, a sada za mene. Isto je tako. Zašto treba nositi šta po prirodi? Zašto trebate nositi šta po prirodi? Zapite šta je potrebno za šumu. Šta je potrebno za šumu? Da se nosi u šumu. Potrebno je štap, dvogled, obavezno na prvo mesto voda i hrana i još nešto što je na prvo mesto kompas. Da bi se snašli u prirodi, da li ste na istoku, zapada, severu i jugu. Voda da biste preživjeli, hrana da biste preživjeli, otpadke nemojte bacati nikako, trebate doneti plastične kese, nemojte stavljati u prirodu, da ćete zagaditi. E, još nešto što sam zaboravila. Nemojte da berete biljke koje vam se sviđaju, je li možda... Budu otrovne! Nije zato što su otrovne, nego zato što je možda zagađena vrsta. I to je sve od nas za danas. Pozdrav od sve vas i poljubac za vas. Marta za prirodu! I... još nešto da vam kažem, poruku sedviđača, poletarci, male prirode i lepo vreme, nemojte zagađivati, poljubac za sve vas i pozdrav. I ti to kažem. Čekaj! Sad poruka za Teodoru.